Već reći o nečemu što se retko vezuje za biblioteke. Postoji stereotip biblioteka da su to prašnjava i dosadna, vrlo mirna mesta, u stvari mogu da budu vrlo dinamična. I da biblioteke kreiraju uslove, kako da kažem, spolja i van njihovih okvira. Dakle, bit će reći o tome kako da bibliotekari mogu to da rade, da budu kreativni, inovativni. Eto, jednostavno, u kratkim crtama to je osnovna tema i to je razlog zašto sam se odlučila na ovo. Jer, znate, nas niko u školama ne uči i na fakultetima ne uči ovakvim stvarima. Veštinama javnog govora, prezentovanja ideja i tako. Živimo u 21. veku, sve je vizuelno i sve je manje na govoru. Međutim, i govor je naravno bitna stvar. Više ne postoji ni jedna struka koja je izolovana, postoji samo za sebe. Pa tako ni bibliotekarstvo. Mi se mešamo sa, imamo dodirnih tačaka puno sa IT sektorom, sa pravnim aspektom poslovanja i tako dalje. Tako da je upravo u tome leži tajna cele ove stvari. Zašto je to bitno? Bitno je zbog toga što bibliotekari jednostavno moraju da izađu izvan te kutije, kako ja kažem, i da postanu sasvim drugačiji, da srušimo taj stereotip o kome već govorim, da su biblioteke samo knjige, a bibliotekari dosadni ovi ljudi. Moderni bibliotekar mora imati sposobnost inovacije. Znači, pošto biblioteke, nažalost, i kultura uopšte u našoj zemlji, i znate vi već u vašoj sredini, ne dobija dovoljno materijalnih sredstava. Znači, umetnost je napraviti nešto niz čega, bukvalno o tome se radi. A moguće, verujte da je moguće, sa vrlo malo sredstava, a mnogo više dobre volje i odličnih ideja moguće je puno toga uraditi. Kako to mi kažemo, privući korisnike. Mada ja ne verujem u privlačenje korisnika, prosto oni moraju imati slobodnu volju da dođu. Ali upravo je u tome uloga bibliotekara 21. veka da svojim inovativnim pristupom poslu prizovu korisnike da napune biblioteke.